naša greška je što puštamo devojke u vezi. Mensur se obratio Filipu caru, pa mu otkrio sličnosti u toku emisije gledanje snimaka klip koji su za drugari pogledali bio je ljubavni odnos Filipa cara i Sandre Čaprić. Voditeljka Ivana Šopić, dala je reč Jovani Tomić. Ja želim da se pronađemo ovde, ubacio se Mensur. Tvoja veza sa Milicom, ponašaš se zaštitnički. Ja ne zavirujem u krevet, mislim na ovo, možda ne sedim pored vas, viđala sam vas u ranijim vezama. Možda je greška što se vodim time i znam tebe iz veze sa Minom. Ne mislim da se karakter ljudi tek tako menja. Mislim da ženske osobe prema muškarcima upravo bude to. Ovde smo mnogo povezaniji. Nijedna veza nije da puca i gori, pričala je matora. Moram da se umešam, ovde devojke malo drugačije ulaze u vezu. Prethodne sezone su ulazile spremnije, pa kako bilo da bilo. Ove godine se kalkuliše i razmišlja i one nisu spremne za ove odnose, jer ne znaju koliko dobro može da bude po njih, govorio je Ajdar Pašić. Ako želiš da sprečiš rekaciju ne možeš i nije prirodno, dodala je matora. Vidim da slične stvari smetaju, njemu koje ni ja ne volim, ja ga razumem. Meni je to lično okej da se koriguje, to mora. Mislim da je kod nas jedna od grešaka, što ne pustimo devojke da se ponašaju u vezi. Ne da se ponašaju u drugarstvu, nego sa nama u vezi, da vidimo, kako će, bez da mi govorimo. Ja pričam kako treba, a ne da li ja mogu ili ne mogu. Ja bih voleo da to mogu, ali mene boli i ne želim da dođe do toga, pričao je Mensur. Ako ti je stalo, nema sa Mensurom. Ja nikad neću napraviti ništa, jer ne bih voleo meni da se desi. Ako je to rečeno koriguj zbog ljubavi, ako te bude gušilo previše, koriguj. Ako vidiš da nastavlja, onda ona nešto previše želi, nastavio je Mensur. Ja sam čak malo išao i protiv sebe i malo pustio neke stvari. Ja odmah moram, na guasteri skicu bih progovorio kad mi nešto smeta. U stanju sam da dođem do frke i da na pogrešan način pokažem kad mi nešto smeta. Gledam da radi neke stvari, meni nisi pokazala pažnju, a negde si drugde, govorio je car. Ta veza nije krenulo dobro. Krenulo je nesigurno i na silu, da mi nagovaramo Filipa da raskine sa Majom, isto tako ona se nametala da je bolja od Maje, nastavio je Karić. Svima se dešavalo da muškarac nađe zamerku i devojke nađu zamerku. Možda oni neće da pokazuju, pa mudruju. Ja mislim da oni generalno malo vremena provode zajedno i mislim da mudruju oboje. Oboje su u fazonu, neka on trči i za mnom. Nisu previše zajedno, treba da su željni jedno drugo, uključio se Mensur. Za najnovije vesti iz realitija estrade kliknite subscribe, like i zvonce. Svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.